Svako je od 11 godina za nama, u ovoj ali i u godinama pred nama, za borbu, za promene, potrebni su hrabrost i odlučnost, vizija i energija, motiv i nadahnuće, koji nikada ne presušuju, koji nikada ne posustaju, koji se uvek iznova i iznova obnavljaju i našoj stranci ulivaju novu snagu koja pokreće promene na bolje u našoj Srbiji, u svakom našem gradu, opštini, selu i ulici, u svakome od nas. Srpska napredna stranka jeste i biće glavna pokretačka snaga promena u Srbiji. Promena koju našu državu čine uređenijom, ekonomski razvijenijom, u svetu uglednijom i poštovanijom, vojno snažnijom državom, čiji su ljudi svakoga dana srećniji što zahvaljujući svome radu počinju da žive sve bolje i sve sigurnije. Pokretačka snaga, glavni motiv i izvor energije za sve nas i za našu stranku. Predsednik Republike Srbije i predsednik Srpske napredne stranke, Aleksandar Vučić. Hvala vam, dragi prijatelji, na veličanstvenom dočeku. I večeras mi se nekako čini da imam mnogo toga da vam kažem, da bih mnogo toga želeo da podelim sa vama, da me čujete, jer pred nama su važne godine, rekao bih čak i važnije od onih kroz koje smo zajednički uspeli da prođemo i rekao bih sa dobrim rezultatima. Pre svega hoću da vam čestitam krsnu slavu Svetu Petku i svim našim građanima da čestitam i da u zdravlju i veselju dočekaju i sledeću slavu. I da za to vreme mnogo toga uradimo i da naši ljudi mogu da žive bolje. Hoću takođe da vam kažem da sam srećan što je ovoliko ljudi večeras u Novom Sadu. Izvinjavam se onima koji u salu nisu mogli da uđu. Izvinjavam im se, trebalo je možda malo ranije da dođu, a sledeći put bi i mi trebalo da držimo skup napolju, a ne unutra. Možda je to... Možda je to uvek bolje zbog još jednog razloga, ali znajući to, sam sam kriv i to sam uspeo da preduhitrim. I večeras ćete možda da vidite da u prvim redovima sede obični ljudi. Tražio sam da funkcioneri stranke idu tek od trećeg, četvrtog reda pa nadalje, a da običan narod, oni koji ništa od stranke nisu imali, oni koji su je podržavali ovih 11 godina i borili se za nju, da sede u prvim redovima. To sam tražio zato što i danas ne posvećujemo dovoljno pažnje i to je moja primedba, moja zamerka najboljoj stranci u našoj zemlji, najmarljivijim ljudima u našoj zemlji. Moja jedina zamerka je ta da ne vodimo računa dovoljno
običnim članovima stranke i moramo još mnogo više da razgovaramo sa običnim ljudima. To je naš posao. Nije naš posao da jurimo funkcionere od jednih do drugih vrata, jedne do druge vlade, već da pokušamo da pomognemo običnim građanima, ne sebi. I u tome Srpska napredna stranka se razlikovala i uvek će se razlikovati od svih drugih. Ne znam da li znate, ali prvi put kada se u naslovu jedne Aristotelove knjige pojavila reč politika, a koja znači građanske stvari, ona se uvek ticala ljudi i ne postoji ništa važnije od ljudi, oni koji su oko nas, koji žive sa nama, koji od nas, koji se politikom bavimo, traže rešenja za sebe i za sve ono što im jeste problem. I to je najvažniji zadatak za sve nas koji se politikom bavimo. Tek onda možemo i sebi da odgovorimo na ključno pitanje, a zašto to radimo? Meni je najvažnije da svi ljudi razumeju da ni ja, a ni vi koji ste u Srpskoj radi... Šta ćete? Od prošlosti ne možete da pobegnete i bolje je da sam što sebe na svoj račun pravim. Da se vratim na sve ono što je mnogo važnije od svih stranaka u našoj zemlji, a to je da se bavimo poslom ne zbog sebe ili bar ne zbog materijalnog blagostanja, ne zbog funkcije mandata vlasti, posebno ne ukoliko bi nam kuća bila srušena i razorena onako kako su nam je ostavili 2012. godine. Zašto bi uostalom iko želeo da vlada nečim što je ličilo na ozračeni, razrušeni i gotovo napušteni Černobil? Čemu to biti na vrhu kule koja se ruši, upravljati propašću, biti kapetan na brodu koji tone ili nastojni zgrade iz koje svi beže? Liderstvo, vođstvo, vlast nije to. Ono je u suštini suprotno svemu tome i svodi se na san, viziju i odgovornost da se taj san ostvari. I ja sam, kao i mnogi članovi Srpske napredne stranke, sanjao baš ovo. Ne 11 godina stranke i ne 7 godina vlasti. Sanjao sam puteve, sanjao sam pruge, one iste puteve koje nismo imali. Koje nismo imali ni kroz Grdeličku klisuru, ni kroz Sićevačku klisuru. One iste puteve o kojima smo samo maštali desetinama godina da nas dovedu do Čačka, Užica, Zlatibora, Tare, Koponika. One iste puteve koji će sutra da nas dovedu od Novog Sada preko Rume do Šapca, Loznice i Zvornika. Sanjao sam i gradilište jer sam vozio kroz puste ruševine svoj već 13 godina stari automobil. Sanjao sam Srbiju kakva može da bude i za kakvu danas vidim da ponovo počinje da postoji. Onu koja ima snage, koja ima volje, ima znanja da izraste, da se razvije i da sebi, svakome u njoj vrati ono elementarno dostojanstvo bez kojeg život nema smisla. To dostojanstvo i ponos sam sanjao kao i vi, dragi naprednjaci, gledajući ljude koji ga nisu izgubili, nego im ga je neko uzeo. I sreću sam sanjao razgovarajući sa unesrećenima, uniženima i ljudima bez trunke nade. I oni su postali naše zašto. I ova zemlja je naše zašto. I to je prvo što sam želeo večeras da vam kažem, da je politika stvar narodna, da može da postoji samo zbog ljudi i samo za ljude, za državu koju oni čine. I kada obiđeš Srbiju, a mislim da niko nije proputovao našom voljenom i najlepšom Srbijom koliko ja to shvatiš, da nisi tu zbog sebe i zbog svojih najbližih, već zbog tih ljudi u Srbiji, zbog naše zemlje, da nije važno kako je tebi i da nemaš pravo da kukaš i da se žališ, već kako je njima, kako je našem običnom narodu,
kako je našoj sirotinji. Ima li sirotinja hrane dovoljno? Ima li sirotinja nade u budućnost? Čeka li sirotinja da joj deca žive bolje? I možemo li još više da uradimo za njih? A možemo i moramo i radit ćemo i morat ćemo da uradimo još mnogo više. Da ne treba da dobijemo mi, već da treba da dobiju oni. Stranka koju smo napravili, koju je napravio pre svih Tomislav Nikolić, izraz je tog zašto, te svesti da moramo nešto da uradimo za našu kuću, za naše ljude. A stranka je važna u tom poslu. Stranka je tim, stranka je snaga, mogućnost da ideju, plan, program sprovedeš u svakom, pa i najudaljenijem delu zemlje. U ostalom, samo ću vam pokazati koliko je stranka napredovala. Od funkcionera mislim da ni jedan nije ni čuo. Neki su ljudi čuli, nedavno smo prvi put izgubili u jednom naseljenom mestu mesne izbore. Izbore za koje neki od naših protivnika nisu ni znali da se održavaju. Niti većina u našoj stranci. A reći ću vam zašto sam bio ponosan. Pobedili smo mi ubedljivo, u Bečeju su održani mesni izbori. Pobedili smo mi, drugi je bio Savez vojvođanskih Mađara, mi 66, oni 17 mesta smo osvojili, ali je postojalo jedno mesto u kojem smo izgubili. Reč je, mesto se zove Irge Varoš, izgubili smo sa 8-6. A zašto sam ja bio ponosan? Zato što sam video, iako se nismo ni nadali pobedi u tom delu Bečeja, zato što sam video ogromnu odgovornost i nezadovoljstvo među našim ljudima. Video sam da su nesrećni što su izgubili. Video sam da su videli da još malo trude i rada da su uložili, da smo mogli da dođemo do 7-7, do 8-6 za nas ili 9-5. E takvu smo stranku stvarali. Stranku koja nikada nije zadovoljna. Stranku koja želi više, koja želi bolje. Prvo da uradi za svoj narod, ali stranku koja iz svakog poraza, makar i minimalnog, makar i nevažnog, izvuče pouku i bori se dalje da pobeđuje. Jer pobeda je da radite više. Pobeda je da se borite više. Pobeda je da verujete u svoje snove. Ako ne postavite lestvicu visoko, nikada je nećete preskočiti. Ne bi Sergej Bubka preskočio 6 metara da nije tako visoko lestvicu podigao. Ne diži lestvicu na 3 metra. E tako i mi, građani Srbije, tako i vi naprednjaci, lestvicu dižite na 6 metara, da takvu lestvicu možemo da preskočimo, da najviše snove sanjamo i da te snove ostvarujemo. Mi smo od 2012. godine, ne zaboravite, u najtežim uslovima provodili kampanju. Nisu tada bili ni Blic, ni Danas, ni Nedeljnik, ni Vreme, ni NIN, ni Magazin 1, ni drugi. Niko nije bio na našoj strani. Nije nam na kanalu broj 1 bio ni N1, ni Nova Srbija, kako li se vi zove, na 2 broj 2. Ništa nismo imali. Pobedili smo jer narod je znao istinu, video istinu u svojim džepovima, video istinu na svojim putevima, na svojim prugama, u svojim uništenim fabrikama. I pobedili smo jer narod je tražio spas. Očajni narod je tražio ljude koji će da se bore za njega, a ne za sebe. I od 2012. godine, šta god nam govorili, kako god nam govorili, uspeli smo da uradimo nekoliko stvari. Da pokažemo da radom možemo da menjamo Srbiju. Da pokažemo da možemo da budemo marljivi. Da pokažemo da možemo da radimo i subotu i nedelju. Da pokažemo da nam je važnije da posetimo srpska sela umesto da stavimo kompas u naša usta. I u tome se razlikujemo od ostalih. Mi smo u tom periodu donosili teške odluke. I nikada nemojte da birate one koji vam nude laka rešenja, dragi naprednjaci. Ni vi u stranci, a ni narod u državi. Oni koji nude laka rešenja, to su prevaranti i oni će samo da vas iskoriste da bi oni bili bogatiji nikada da urade. Sećate li se da smo u 3 dana promenili zakon o radu, doneli moderan, fleksibilan zakon o radu, da smo išli na to, pred bankrotstvo su nas doveli, do ivice propasti, da moramo narodu da kažemo, ljudi, privremeno ćemo da smanjimo plate i penzije. Ljudi su rekli, znamo da nam je zemlja u teškoj situaciji, teško nam je, jedva preživljavamo, ali verujemo, neko nas ako ništa bar ne laže.
To je suština. Narod ne smemo da lažemo. Kako god je teško, koliko god je teško, ljude i narod ne smemo da lažemo. I ja ću vam sad, i za ovu decu ovde, za ove mlade ljude, i za Rajka, i za Milana, i za Anu, za njih koje ste videli večera, samo jednu stvar da kažem. Govorio sam u Narodnoj skupštini, spremao se mesecima, za to da odgovorim ljudima oko Kosova, da im kažem kakva je stvarna situacija, da im kažem šta su nam to ostavili, da im pokažem to. Čini mi se da sam na racionalan način odgovarao, pokazao koliko smo mudrosti, hrabrosti, odgovornosti, teškog rada uložili da bi naš narod mogao da opstane na Kosovu i Metohiji, pošto su Albanci proglasili nezavisnost 2008. Pre toga imali pogrom 2004. A naša vlast ćutala i ništa nije radila. Jedino što je radila, išla im je na ruku i pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu sa onim glupim pitanjem kojim smo omogućili da Kosovo, kako se to oni, kako oni svoju nezavisnu državu lažnu nazivaju, dakle, dobije mogućnost da kaže da je na legitiman način su tu vrstu ocepljenja ostvarili. Dakle, i posle svega toga vratili smo u žižu kosovsko-metohijsko pitanje, Srbe održali na Kosovu i Metohiji koliko je to moguće, pomažemo više nego ikad našem narodu i sve smo to uspeli, ali naš narod, da čujete, nikada do kraja nije želao da čuje šta je stvarno istina. I posle toga u Skupštini video sam da smo mi naprednjaci izgubili 3%. Izvinite zbog toga. Izvinite zbog toga, ali ja, dragi prijatelji, nisam hteo da lažem narod. Nisam hteo da obmanjujem narod, samo sam mu rekao istinu. Da, borit ćemo se za Kosovo i Metohiju. Da, borit ćemo se za Milana, borit ćemo se za svakog Srbina na Kosovo i Metohiji. Ali nemojte da mislite da su stvari lake i da ćemo moći da ostvarujemo rešenja kako smo mi nekada zamišljali. I da vam nešto kažem, na kraju narod uvek prezre one koji su ga lagali, one koji su mu se dodvoravali, a ne one koji su mu rekli istinu, makako ta istina bila bolna i makako ta istina bila teška. Uostalom, zar nije Orwell rekao da je najveća sloboda kada ljudima kažeš i ono što inače ne žele da čuju? E, to je bila moja obaveza, preuzeo sam je na sebe u prethodnom periodu. A rezultati, pa pogledajte, pogledajte samo koliko smo puteva i pruga izgradili. Kada sam postao predsednik vlade, prosečna plata u Srbiji je bila 330 evra. Danas, za koji dan, već u novembru, bit će preko 500 evra. Pa pogledajte, jesmo li mogli brže? Možda. Ali da li je to mnogo više nego što su drugi govorili i misli? Jeste. I zato hvala i ljudima u vladi. Ali pre svega hvala penzionerima i pre svega hvala našim radnicima, ljudima koji su izdržali teret teških reformi i koji danas čekaju da im se deo tog tereta koji su nekada preuzeli skine sa leđa i da im država vrati ono što je samo zahvaljujući njima uspela da ostvari. I to je naš posao u budućnosti. Hoću da se zahvalim onima koji u poslednje vreme smeju da govore istinu. Neki su nas u Srbiji zaustavljali o tome da pričamo istinu. Govorili su, kogod bi rekao nešto u prilog Srpske napredne stranke, rada, dela koje ostavljamo, oni bi ga napadali, na stup srama stavljali. Zato sam zahvalan i Banetu iz Garavog sokaka, zato sam zahvalan svim glumcima koji su nas podržali, zato sam bio iznenađen kada lepe reči o nama kaže i akademik Mihajlović pre nekoliko dana. Kada mnogi ljudi, od kojih to nisam očekivao, ali kada pogledate, to su ljudi koji su ostvareni, ljudi kojima ne mogu ništa, ljudi koji su sve svojim rukama uradili. A šta ćete vi da kažete jednom Kariju Pešiću koji nema dilove sa mafijaškim menadžerima? Šta ćete da kažete jednom Goranu Bregoviću koji ima svoj mozak? Šta ćete da kažete Bori Đorđeviću? Šta ćete da kažete akademiku Mihajloviću? Šta ćete da kažete tim ljudima? Svi ti ljudi imaju svoj integritet, svi ti ljudi imaju svoje ja. I ti ljudi su smeli da kažu nekoliko samo lepih reči, on, zbog onoga što vide, zbog onoga što vide trud, rad, marljivost, posvećenost. I zato sam im beskrajno zahvalan, ali to je poruka i vama. Nemojte da se plašite, pričajte o rezultatima. Priznajte.
priznajte neuspehe, popravit ćemo, uradit ćemo bolje, ali se hvalite onim što smo napravili 10 puta bolje od svih pre nas. Nemojte da se krijete i nemojte da se plašite. Isticam funkcionere koji se plaše da uđu u političku borbu. I zato je red na ove mlade ljude da oni dođu, da oni pokažu jednu novu energiju. Nama uskoro za nekoliko meseci sledi Skupština stranke. Slede nam velike promene u stranci. Tako to ide normalno u velikim političkim strankama. Ali za to nam je potrebna ta energija. Za to nam je potrebno da znate da kada nekog pozovete telefonom da će da vam se javi. A ne da vam se javi posle 6 meseci i kaže nisam znao da je to tvoj telefon. E kako li ćeš da se javiš onome, a da nije ni trebalo da znaš njegov telefon? Znate, jedna od važnih stvari, nemamo čega da se stidimo, imamo mnogo toga da popravljamo i da menjamo kod sebe. Ali jedna stvar je važna, ne očekujte da neko drugi rešava probleme Srbiji. Ne znam da ste primetili prethodnih decenija, od 45. pa na ovamo. Mi uvek čekamo da nam neko drugi nešto reši. Pomoći će nam Amerikanci, pomoći će nam Evropljani, pomoći će nam Rusi. Ljudi, i ja znam da je najnepopularnije, da niko ne želi da čuje da ćemo mi sami da se oslonimo na svoje snage, jer je uvek lakše da imamo manjak odgovornosti i da znamo da će neko drugi da nam rešava probleme i da ćemo da imamo moćnog zaštitnika. Nemamo. Imamo sebe. Moramo da brinemo o svojoj zemlji. Moramo da brinemo o njenoj nezavisnosti, samostalnosti i suverenosti. Moramo sami nezavisno da donosimo svoje odluke. Da gradimo prijateljstva. Da imamo svoju vojsku koja će biti u stanju da odbrani naše nebo i našu zemlju. Da imamo svoju policiju. Da gradimo prijateljstva svuda u svetu. I neće nam Amerikanci zabraniti da nam Rusi budu prijatelji, niti će nam bilo ko sa istoka zabraniti da nam Evropljani budu prijatelji. Mi ćemo da se rukovodimo svojim interesima, srpskim interesima. Srbija broj jedan i srpski interes. I ništa drugo za nas nije važno. Potpisivat ćemo sporazume sa kim mi hoćemo, kako i koliko mi hoćemo, da bismo našem radniku i našem seljaku obezbedili plasman za njegove proizvode, da bismo obezbedili više posla za naše ljude. I pitaćemo samo naš narod na izborima da li podržava takvu politiku, a ne neke druge zemlje. Srbija više nije onako mala i onoliko slaba da bi joj drugi odlučivali u ime njenog naroda i u ime njenog rukovodstva. Srbija će sama da donosi odluke o svojoj budućnosti. Vidite, dragi prijatelji, pred nama će biti mnogo teških političkih pitanja koje će se postavljati, a koje nisu rešena. Ili su uglavnom negativno rešavana po nas, a naš narod čim oseti da je nešto bolje, očekuje čuda. Očekuje da uradimo nešto što i nije moguće. I ja hoću da vam kažem da spustimo očekivanja. Čuda se ne dešavaju. Dešava se samo rad. Znate li koja je razlika bila kada su krenuli sukobi svojevremeno između katoličke i protestantske crkve tamo 16. 17. veku? I jedni i drugi su branili kocku. Samo uz različite objašnjenje. Katolički sveštenici bi vam došli i rekli nemoj da se kockate, može da vam se dogodi da izgubite sve. A protestantski bi došli u istu kuću i rekli nemojte da se kockate, možete da dobijete sve. Jer su htjeli da kažu jedino što je vredno i što može da se dobije je radom, a ne tako što će da padne sa neba. Ne računajte ljudi da će bilo šta sa neba da nam pada. Niko nam drugi neće pomoći, samo svojim radom, svojom energijom, svojim trudom možemo zemlju dalje da podižemo. A zašto sam večeras, čini mi se, bar možda vi to i ne vidite, puna lana? Zato što za nekoliko dana i nedelja ćemo da usvojimo veliki investicioni plan. Veliki investicioni plan od 10 milijardi koje ćemo da uložimo u najvažnije stvari u ovoj zemlji u naredne 4 godine. O čemu se tu radi? Sreća.
braćom, pa me ovi bubnjari našli, dobošari našli, pa me pokrivaju u malo čep da popijem umesto vode. Ali šta da radite? Kad imam tremu posle toliko godina i uvek pred vama imam tremu i uvek gledam u vaša lica da vidim koliko ste nezadovoljni onim što bih izgovorio. I hvala vam na svemu. Dragi prijatelji, u tom investicionom planu imat ćemo mnogo za infrastrukturu. To donosi nove investicije spolja. Uspeli smo da napravimo da Srbija bude najpoželjnija za investicije i da imamo 55% ukupnih investicija na Zapadnom Balkanu, da imamo 2 puta više investicija nego Hrvatska kao članica Evropske unije, 2,5 puta više nego Bugarska kao članica Evropske unije. Očekujemo sad rezultate za 3. kvartal da nam rast bude više od 4%, 4. da bude preko 4,2, 4,3, 4,4. To je mnogo više od evropskog proseka, ali mi moramo da budemo još brži da bismo u deceniji pred nama stigli razvijenije evropske zemlje i mnogi od njih prestigli. U ovom investicionom planu postoji nešto što je za mene od posebnog značaja i to je ključna stvar zbog koje sam došao večeras da vam se obratim. Reč je o jednom problemu sa kojim se suočavamo već 30 godina. 30 godina od kako su krenuli sukobi na prostoru bivše Jugoslavije, mladi odlaze, mladi napuštaju našu zemlju. I oni ne vide budućnost za sebe. Oni ne vide nadu, idu u druge zemlje za nekim nemačkim, australijskim, američkim snom. A naš posao je da u narednim mesecima i narednim godinama tim ljudima ponudimo i nadu i budućnost. Da im ponudimo srpski san, da obezbedimo, i zato ćemo u ovom investicionom planu najmanje 500 miliona evra odvojiti za stanove za mlade bračne parove, odvojit ćemo za druge programe za mlade ljude da mogu da ostanu ovde, da mogu da dobiju ranije automobile, da mogu ranije da odu od svojih roditelja, da mogu ranije da zasnuju porodicu. Time ćemo obezbediti više dece i rešavati naše demografske probleme. I danas u savremenom svetu nije lako se sa tim problemom, sa tom pošasti suočiti. Zato što svet je mali, globalizacija je napravila to da vam New York nije daleko, da vam Pariz nije daleko. Hoću samo da ti ljudi razumeju da ranije niste ni mogli, a šta da im ponudite, 300 evra platu. Zato ćemo gledati da stvaramo uslove da plate budu što više, da oni mogu da sagledaju budućnost i da vide da će ovde za 10 godina biti bolje nego u mnogim razvijenijim evropskim zemljama u koje danas odlaze. Mi moramo njima da pokažemo i pažnju. Ne da razmišljamo samo o sebi kako će da nam prođe još jedan dan, već da pokažemo pažnju koja znači da mi smo tu da vam pomognemo, da mi smo tu da razumemo vaše potrebe, da mi smo tu da vidimo ne samo da vam obezbedimo mogućnost za više posla, već da transformišemo zemlju, da imate sva prava koja su neophodna, da učestvujemo u procesu digitalizacije najinovativnijih tehnologija dovođenja u Srbiju, razvoja veštačke inteligencije, da naši mladi mogu da napreduju u našoj zemlji jednako kako bi napredovali u najrazvijenijim drugim zemljama Evrope i sveta. I mnogo novca ćemo po tom pitanju da potrošimo, mnogo novca ćemo da uložimo. Hoćemo da ti ljudi čije poverenje najteže steći, da ti ljudi počinju da stiču poverenje i u našu stranku i u našu državu, da steknu poverenje u svoju Srbiju i da krenu da se vraćaju, kao i nekoliko desetina ljudi za koje sam video da dolaze u fabrike koje smo nedavno doveli u Srbiju ili ovde u Continental razvojni centar u Novom Sadu. Radili su u Frankfurtu, Vancouveru, vraćaju se polako u Srbiju. E, hoćemo ih nazad. Deco, vi ste naša deca, ne njihova, a naše je da pomognemo i da uradimo sve što možemo da to na najbolji mogući način osetite. Dame i gospodo, dragi prijatelji, važno je nekoliko stvari još da kažem, kratko ću. Vidite, mi smo, čini mi se, mnogo toga uradili što ljudi mogu da vide. I nemojte da se ljutite što neki će svoje oči uvek da prekriju i pravit će se da to ne primećuju i pravit će se da to ne razumeju. Neka tako nastave. I nemojte da obraćamo pažnju na njih. Ponosan sam što večeras gotovo ni jednu reč nismo rekli onima koji su samo pre neki dan
spaljivali knjige u Beogradu, koji su samo pre neki dan hteli da linčuju jednog od članova Srpske napredne stranke, bukvalno i brutalno da ga linčuju. Mi to sebi nikada ne smemo da dozvolimo. Mi to njima nikada nećemo da učinimo. Naše je da zemlju razvijamo i da naš odgovor njima ne sme da bude mržnja, ne sme da bude isti. Naš odgovor ne sme da bude ni prelepljivanje njihovih besmislenih nalepnica. Naš odgovor mora da bude još više fabrika u Srbiji, još više biblioteka u Srbiji, još više IT menadžera u našoj zemlji, još više novca za naše mlade ljude, još više stanova za mlade bračne parove. To mora da bude naš odgovor. Ne mržnja. Ja ovde u Novom Sadu hoću da se zahvalim našim ljudima. Sećam se ja tog dana. Bilo mi je možda malo teže nego što sam ja želeo da pokažem, ali sam bio odlučan da pokažem i prkos i inat i da pokažem da znam kome izabrao, izabrao me narod i građani Srbije. Kada su opkolali zgradu predsedništva, pretili da će da upadnu unutra, hoću vama Novosađani da kažem hvala, video sam hiljade ljudi koji su hteli da pođu za Beograd, da oslobađaju Beograd od nasilnika. Nije bilo potrebe, ali vam hvala na pažnji, hvala na ljubavi, hvala na podršci. Mi ljudi nikada više ne smemo da dozvolimo da nekome zabranimo da šeta do televizije, da nekome zabranimo da svoja demokratska prava ostvaruje. Nikada više ne smemo da dozvolimo da nam se ponovi slučaj Ranka Panića, čoveka koji je stradao jer režim nije mogao da dozvoli da prošetamo do Takovske ulice medijskom takozvanom trasom i ništa više. Jednog čoveka nema, dobrog Srbina Krajišnika koji nije stradao od onih koji su mu kuću zapalili i proterali ga sa ognjišta, već od srpske ruke, samo zato što je hteo da ostvari svoja demokratska i politička prava. To nikada ne smemo u Srbiji da dozvolimo. Ali zato moramo da se borimo radom i trudom. I zato od vas očekujem, a sledeći izbori biće teži za nas nego bilo koji drugi, očekujem od vas da pobedite, da nam se ne ponovi Irge Varoš, da pobedite ubedljivo, da pobedite ubedljivije nego što smo ikada pobedili. A bit će teže, bit će mnogo teško. I nije važno i posle naše kongresa i ko i kako će i našu stranku i našu zemlju da vodi. Važno je da ostanemo dosledni našim principima. Ja sam zahvalan večeras i Ani Brnabić koja je sa nama. Hvala joj što je došla, što se priključila pobedničkom timu Srpske napredne stranke. Ali hvala svim drugima. Hvala Lazo Ristovski, hvala Zorane Gajiću. Hvala svima koji su večeras sa nama. Pet osnovnih principa i postulata ima kojih Srpska napredna stranka nikada ne sme da se odrekne. Pod jedan, čuvanje, pažljivo čuvanje, pažljivo čuvanje, što znači uvek mirno odgovoriti na sve, čuvanje mira i stabilnosti. Po dva, čuvanje političke samostalnosti, suverenosti i nezavisnosti. Nema šta da odlučuje bilo ko drugi van ove zemlje o pitanjima od značaja za ovu zemlju. Vi, narode srpske i građani Srbije, ste ti koji jedini smete da budete pitani. Po tri, ekonomski napredak zemlje dalje, još brže, još snažnije u reforme, još više puteva, još više puteva. Onako kako je profesor Stojan Radenović, naš najbolji fizičar sa najviše naučnih radova, je rekao da počnemo da ih štancujemo, jer možemo da radimo, možemo da uradimo više nego što je rađeno i posle 45. godine. Neće to ljudi odmah da primete, ali to ostaje i za nas, pričat će se za 20-30 godina, da povećavamo penzije, da povećavamo plate, da ljudi vide da ako radimo više, da mogu lakše da žive i da njihova deca i unuci mogu lakše da žive. Po četiri, briga o mladima i demografiji, ali briga o mladima da ostanu u svojoj zemlji, da uđemo u tu najtežu bitku, najtežu borbu, da mladi manje napuštaju Srbiju, a da već za neku godinu možemo da kažemo više onih koji se vraćaju od onih koji odlaze. Najvažniji zadatak u narednom periodu. Najvažniji zadatak. I svi zajedno da se za to borimo. I ne možemo da kažemo sve jedno je što je otišao još jedan od nas. Ne, nego da se borimo da se vrati. I da se borimo da nam se još više ljudi i školovanih i neškolovanih vrati u našu zemlju. Jer oni imaju šta da grade. Imaju da grade svoj dom, svoju porodicu, ali i svoju budućnost. I pod pet,
sve što radimo, uvek se osvrnite na ono što je bilo u prošlosti. I za razliku od drugih, mi smemo da govorimo i onima koji su izvršili agresiju protiv naše zemlje 99. godine. Smemo da govorimo i o stravičnim zločinima u Jasenovcu. Smemo da govorimo i sa ponosom govorimo o srpskim žrtvama i prvi smo koji naše veterane izvodimo i kojima aplaudiramo i kojima kažemo hvala vam za to i zbog toga što ste zemlju branili. Časno ste to činili i Srbija vam je na tome večno zahvalna. Ali za nas je najvažnije, dragi prijatelji, i to je ta tačka 5. Uvek pogled u budućnost, ne samo da se hvalimo onim što smo uradili, već da se hvalimo onim što ćemo da uradimo. A da bismo mogli da se hvalimo onim što ćemo da uradimo, ljudi moraju da nam veruju. A to znači i za predstojeće izbore na listu što više mladih, nekompromitovanih ljudi. Ljudi koje neće da viđaju u luksuznim automobilima, a koje ne znaju kako su zaradili. Već ljudi koji su puni energije, pune snage. I takve promene moramo da provedemo pre izbora, da ljudi na izbornim listama to mogu da vide. Da ljudi na izbornim listama to mogu da uoče. E, to je od suštinskog značaja. A ja sam se izgleda umorio. Hvala vam na pažnji, hvala vam na svemu, dragi prijatelji, hvala vam na... vašim porodicama. Do sledeće godine, a tačno ja, u četvrti red, ili peti red, ali uvek zajedno sa narodom. Hvala još jedan put. Hvala, do pobede i do još većih uspeha Srbije. Snažno, hrabro, živela Srpska napredna stranka.